i prossimo ludma. E mi nuovo video. I danas bjavama. I danas bjavama htio da reklim da danas ja igram Bed Wars. Naravno zato što je Bed Wars veoma dobra igrica. I danas ja igram Bed Wars na telefon. Tako da, moram malo smanjiti zvuk. Evo ga. Sad ja moram kup željezo. Ovo je slično Minecraft Pocket Edition, ali ovo je malo drugačije. Sad ću ja uzeti sebe blokova. Što više. I krenut na sredinu. Tako i... I još je najbolje što ne trebate vi dolaziti ovako i ovako da radite, nego vi možete samo da kliknete na taj blok i možete da je tako krenete naprijed. I to mene raduje. Vi možete naravno i ovako, ali ovako je opasno veoma. Tako da ja radim uvijek ovako. Ima neko na sredin? Nema. Dobro. Ova runda neće biti veoma duga. Već neko ide? Evo ga. Tiše. Ovo je neki drugi. Upće me. Ja neću da mene niko ubije. Oba! Ne! Čim mene neko ubije, da ga ubijem. Ovdje ja sad da im polovim krevet. Sada treba manj kramp za to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I sad ću ja uzeti sebi kramp i krenut. Ono se čak nije brižal. Gledaj čitera. Nije čak ni brižal. Evo plavi nije čiter, on se... Ne brižaju. On se brižaju u stvari. Emerald, još jedan. Imam još 26 sekundi. Završetka, ali dobro, ja sam oko blokove sebi. Evo onog. Ej, ovo misli da ta sad neće da te pogodim, a? Dobi. Sad se na igru. Tiše, plako. Ne možeš ti baš toliko brzo udarat mene. Ne možeš, nije. O, kako ba toliko brzo mene udara. Svaku sekundu. Sad će ja sebi kupit veoma dobro oružje za to. 7, 8, 9, 10. I evo kako je to oružje. Sad ću vam njega pokazati ovako. Nije tako, nego ovako. Nije baš veliko. Stop, evo ga, ovako. I sad ću vam sad pokazati. Eto ga. Hajde, sam probaj. Da ubiješ još šmuku. Pa sad ja znam njegovo tajno mjesto. Ko je mene sam malo nije ubio? Oba! Da, pobjegu sam od njega. Kreće za mnom!
Prije za mnom kreće, za mnom ide, za mnom vidio sam ga, vidim ga i sad... Aha. Ejoj, gleda ovog. Ubli me. Ubli me. Cheater. Ajde, dobro, ljudi. Vidim u sljedećem videu. Ćao. Ako bude, ako vam se vidio bedvar, stavite na ovo video like. I pretplatite se na moj kanal.